Pogodi domaće životinje. Kviz. Drugari, danas igramo kviz o domaćim životinjama. Slušaj pažljivo opis, razmisli brzo, odgovori prije nego što istekne vreme. Imaš 5 sekundi. Spremni? Krećemo! Ima perje. Nosi jaja. Dete joj se zove Pile. Kaže koko da. Ko je kokoška? Voli da jede travu. Daje mleko. Velika je. Kaže mu. To je naravno krava. Sledeća životinja voli da jede travu. Daje nam vunu. Dete joj se zove jagnje. Kaže be. Naravno, to je ovca. Ptica je. Voli da pliva. Dete joj se zove pače. Kaže kva kva. Bravo, to je patka. Ova životinja brzo trči, može da se jaše. Dete mu se zove ždrebe. Kaže nji. Bravo, to je konj. Možeš li ovo da pogodiš? Daje mleko. Ima rogove. Dete joj se zove Jare. Kaže me. To je koza. Ova je teza. Veća je od kokoške. Nosi jaja. Dete joj se zove Ćure. Kaže puć puruć. Odlično, to je Ćur. Manji je od konja. Nosi tovar. Dete mu se zove Pule. Kaže i a. Naravno, to je magarac. Možeš li ovo da pogodiš? Voli da se valja u blatu. Roze je boje. Dete joj se zove prase. Kaže grok, grok. Bravo, pogodili ste, to je svinja. Da li znaš ko se ovo čuje? Da, pogodili ste, to je petao. Ova domaća životinja veća je od kokoške. Nosi jaja. Dete joj se zove Gušče. Kaže gaga. To je guska. Ova životinja voli da se igra sa decom. Čuva kuću.
Dete mu se zove Štene. Kaže av, av. Naravno, to je pas. Sledeća životinja voli da prede, voli i da pije mlijeko. Dete joj se zove Mače. Kaže mnjau. Jeste, pogodili ste, to je mačka. Bravo, drugari! Da li smo zaboravili da spomenemo neku domaću životinju u kvizu? Pišite nam u komentaru. A ako vam se dopao ovaj kviz, ne zaboravite da kliknete like ili subscribe. Vidimo se u nekom novom kvizu.